Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja sam Aja iz grupe E-Play. Vi gledate i slušate jedan od najboljih radija u Srbiji koji jedino pušta rock'n'roll. Rock'n'roll konačno živi u Srbiji. Vidimo se. Oni koji prate domaću rock scenu znaju ko si, šta si. Ćao, Majo. Ćao, ćao. Za one koji eventualno ne znaju, Maja iz grupe E-Play. I sad konkretan povod ovog našeg današnjeg druženja jeste to što već za koji dan krećete na jednu mini turneju po Srbiji. Hoćeš ti da kažeš gde su vam koncerti, da znaju ljudi gde mogu da vas vidi i čuju? Pa ovako, sad smo izbacili spot za pesmu Možda neko, i za koju smo se stvarno puno trudili, i on je ujedno jedna najava, ajde tako da kažem, nekako opisna za ono što sledi. Dakle, u spotu vozimo puno automobil i sve se svodi na jednu vožnju, i to je nešto što nam prestoji u narodnom periodu. Dakle, prvo nas čeka Niš, sad u petak 13. Tačno petak 13. To smo jednom i... Krećete do neju na petak 13. Ne znam. Da, to smo i svirali u Nišu jednom, baš sam videla sad na internetu da se poklopilo. Onda ćemo svirati Beogradski Gan, tome se baš radujem, i onda sledi Novi Sad. I onda ćemo posle toga imati neke manje gradove u Srbiji. A ono što je iza nas je stvarno uspešan zagrebački koncert, kome smo se stvarno radovali, dosta smo ga dugo pripremali i mislim da smo otvorili vrata konačno ka Hrvatskoj. Jesu to zna nešto konkretno ili se ne zna? Radi se o tome da smo napravili već neke dogovore za budućnost i da skoro 10 godina nam trebalo da se nešto desi u Hrvatskoj za E-Play. I evo, ovim koncertom smo stvarno pokazali, klub je bio prepun, svirali smo u Vintage-u, sjajan prostor, i evo, imamo dosta zakazanih stvari za 2016. Kad kažemo turneja u Srbiji, to čak za neke ozbiljnije muzičare zvuči pomalo smešno, s obzirom na to koliko imamo gradova, mesta gde može da se svira, pa čak i u regionu. Kako to danas zapravo izgleda, kada su bivše, dobro, ok, Hrvatsko smo pomenuli, ostale jugoslovenske republike, imali mesta gde može da se svira to što vi svirate? Pa, za ovaj pravac kojim se mi bavimo i čemu stremimo da ostanemo verni, nema puno prostora zvanično, ali nekako se trudimo da uvek nešto nađemo i neki drugi, možda ako ne zvaničan koncert, da bude nastup u okviru nečega drugog. Nema prostora toliko, klubova je sve manje, publike je sve manje u Srbiji, ljudi koji vole muziku zadovoljavaju se YouTube-om, tako da ne žele čak i ni da idu na koncerte, to jeste stvarno realnost, ali ne znam, mi ne odustajemo, ja ne znam zašto, ali tako. Da li to onda znači da treba da poručimo ljudima da ako žele da zaista podrže bendove koje vole da čuju i na diskovima i na YouTube-u, da treba da dolaze na te svirke, da treba da kupuju diskove, a ne da skidaju muziku sa interneta ili slične stvari? Pa ja ne bih nikako poručila ljudima da sad oni treba nas da podrže. Ja bih im poručila, ako žele nekako da se dobro provedu i da imaju neki osjećaj koji nije isti kao sa CD ili YouTube ili MP3 formata, već uživo, da dođu zbog njih samih. Ne moraju oni nas da podržavaju u tom smislu. Mi ćemo svirati pa ćemo svirati, nego će se oni lepo provesti, i mislim da je to nešto što fali mladim ljudima ovde danas. Malo manje Facebooka, a više uživo nekih stvari. Da danas svi rade za lajkove. Pa da, lajkovi su čudo, ali ja bih voljela da to nekako krene malo da se posećuje uživo na koncertima. A po tvojom iskustvu, pogotovo što dugo radite, u stvari kao E-Play, i nije Facebook kada ste vi počinjali, ne znam ni da li je postojao? Nije postojao, da. Koliko je u stvari merodavno to što se dešava na tom Facebooku i uživo? Je li ima neke veze, jel pratite vi to sad koliko ljudi reklo da dolazi ili nije reklo da dolazi, ili lajkuje ovo ili lajkuje ono? Jel to ima neke veze sa stvarnošću? Pa, Facebook je glavni pokazatelj da verujemo, mislim da pratimo, kako bih vam sada rekla, što kantina fotografija, više lajkova. Mi ne želimo baš da idemo tim putem, ali u šta ja lično verujem, to je YouTube. To je moj omiljeni kanal, i tu E-Play stiče pravu sliku šta se dešava zaista, koliko ljudi presluša, i onda možeš lepo da vidiš iz kog je regiona, šta se dešava, tačno da vidiš ono ko je zapravo tvoja publika. I Divan Dan je to pokazao, ima nešto oko 700-800 hiljada pregleda,
što je stvarno sjajno i u to verujemo. Verujemo da je ta pesma došla do publike. A Facebook je jedna stvar, jedan alat koji brzo može da dođe do ljudi ukoliko je fotografija vrlo interesantna. Recimo, ajde da to tako kažem. A mi nismo baš takav bend i onda idemo nekom drugom stranom. Recimo, pre neki dan smo okačili sliku sliku sa promocije Žike Jelića i imala je brdo lajkova. Ja sam baš bila ponosna, pošto je on bio naš gost tada i na to sam baš bila ponosna, jer ljudi još uvijek znaju koja je stvar u rock ikona. Da, interesantna stvar, svaka fotografija na kojoj su Jelići uvek ima najviše lajkova od svih ostalih. Koliko tebi znači to što kad gledaš te starije kolege, koliko se ugledaš na njih, koliko razmišljaš o tome u ponašanju samom, ne svirka, svirke se razlikuju od benda do benda, ali u ponašanju i odnosu prema publici, odnosu prema ljudima generalno, koliko skupljaš od njih ta iskustva i to što se njima dešavalo primenjuješ u svojoj nekoj karijeri? Sjajno ti je pitanje, stvarno, hvala ti. Pa ovako, ja sam imala iskustva dosta da upoznam dosta ljudi iz sveta muzike, a pre svega mislim na strance, i da vidim kako se oni ponašaju, kako se bendovi koji su svirali na Exitu ponašaju iza scene i kako se odnose prema medijima, prema ljudima, prema pogotovo tehnici, i to mi je bio dovoljno pokazatelj da je što veća zvezda da je normalniji. Zapravo, da je nekako shvatio da to se mora da funkcioniše tako. Da, da postoji neko uzajamno poštovanje, ali starije kolege u Srbiji su sjajne. I užasno imam važne uzore, to je Cvele iz Bajage, koji je stvarno jedan fenomenalni basista, koji je gospodin čovjek, onako jako prijatan, vaspitan, još uvijek ima te manire da poštuje mlađeg kolegu i pogotovo neku žensku osobu. Žika Jelić, stvarno isto gospodin čovek. Cijela ta starija garnitura ima jako dobar odnos prema medijima, prema publici. Tako da, naravno da ima tu dosta dobrih ljudi koje ja stvarno poštujem, i to je zaista tako. A postoje i u Srbiji čak ljudi koji vrlo brzo steknu slavu i onda izostane to neko kućno vaspitanje. Ali zaista je tako. Ja znam na Exitu dosta stvari, na primjer kada smo radili iza Bine, da se tu stvarno pokazivalo vrlo brzo kakav je ko. Mislim, nikad neću zaboraviti, zaista kad smo stajali, svirali smo sa Portiskedom zajedno na main stage-u i stajali smo zajedno sa njima i družili se, i u tom trenutku njihovi roadies su nosili velike kejsove sa njihovom opremom, i sad taj kejs je skliznuo i sad kao tehničari nose da roadie, ali svi sportisti da su potrčali i pomogli su njemu da odnese to do kraja. Tako da, tako neke stvari su stvarno sjajne, vidiš nekako pravo lice tih ljudi. To je zaista važno. A da li ti se možda čini da mlađa generacija onda muzičara drugačije funkcioniše i da im možda treba objasniti na koji način treba da pristupaju svoj za sada maloj publici, a onda i veće jednog dana da bi uspjeli? Pa ne znam, prosto moraju sami to da nauče i da vide od drugih, ali ne znam koliko imaju prilike stvarno. Eto, ja sam imala tu sreću i imam tu sreću da dosta komuniciram sa stranim bendovima i da vidim koliko kasni, da li kasni, da li te velike zvezde kasne. Tako da li upisuju sve kao Rammstein u minut, u sekund? Pa u principu da. Poštuju se pravila i tekako. Ne bi oni tu bili gde su. Mislim, stvarno, užasno velika mašinerija oko tih ljudi, a oni se pokazuju kao da vrede i da zaista jesu sa nekim razlogom tu gde su sada. Sad toj publici koja vas prati i jedva čeka sljedeći album, da kažemo, pošto je spot koji ste uradili vezan za stari album, koliko već ima od kad je izdat taj album? Album je izdat 2013. Pa mislim, prošlo je dosta vremena, se radi nešto novo. Pa radimo nove pesme, svirat ćemo baš i u Nišu i u Ganu nekoliko novih stvari. Mislim da ćemo 2016. recimo da uđemo u studio za dalje, ali mi dalje želimo da posvetimo ovom albumu pažnju, ali stvarno, zato što Ipali ne želi da ta muzika koju pravi, da to tako instant prođe. Mislim, prosto nam je nekako kao da bi malo hteli da zamrznemo to vreme. I onda tim spotovima i nekako samo pokušavamo da taj album stvarno zaživi i da ljudi primete svaku pesmu. To nam je cilj. Jer ovako, kad izbaciš album, meni se dešavalo već za nedelju dana da me ljudi pitaju kad će vam novi album.
prosto nekako je to sve tako brzo i ljudi čak i ne stignu da preslušaju celu pesmu. To jeste zaista tako. Tebe ljudi najbolje verovatno znaju iz tog benda, a oni koji vas prate znaju da ste i menjali sastav. Pa dobro, sad to već nije toliko skoro, ali kako funkcioniše to sad? Mislim, pretpostavljam da funkcioniše kao da ste zajedno već ono 10 godina svi. Pa jako je važno da se svirački uklopiš sa nekim i prijateljski. Pošto više vremena provedeš u kombiju nego na bini, s jedne strane. Ali, pa ne znam, funkcionišemo sjajno, stvarno. Ja znam ovako, ako pogledamo nazad, da u Iplaju jeste prošlo mnogo ljudi i meni je jasno, ove Srbija, ljudi traže neke druge vrednosti u određenom trenutku svog životnog doba. Biljana se odlučila da stvori porodicu i ne živi više u Srbiji, to je jedna stvar. Ali svi koji su prošli su zaista fenomenalni ljudi i sjajni muzičari. I stvarno mi je čast sa svima što smo svirali uopšte i nekako ja baš volim svoj bend i volim ljude, ali zaista stvarno volim sa njima, ko bi rekao, volim sa njima da provodim vreme. Pa to nije u svakom bendu tako, evo ja priznajem, ja volim sa njima da provodim vreme. Evo pre neki dan smo išli na pasulj, tako da volimo, ne znam, da budemo zajedno, to je. I koliko je onda Biljani sad žao iz daleka da vas prati i da vas gleda? Šta radite, kako, koliko prati uopšte to što radite? Pa prati, ona živi u Švajcarskoj i prati, ali mislim za ovaj pasulj da bi je bilo najžalije, ali ne, prati. Jel vas zove u Švajcarskoj da svira? Pa kad bi se pružila mogućnost, zvala bi nas vjerovatno, ali nije u tim vodama. Dolazi retko i kad god dođe, mislim, gostovaće, samo što je problem što ne živi u ovoj zemlji. Ne znam, ali u kontaktu smo, da. Nećemo sada pričamo o tome nadalje šta će mnogo da se dešava, s obzirom to da verovatno imate milion planova i za zimu i za sledeće leto, tako da ćemo se onda videti kada bude ozbiljnijeg povoda. Hvala ti puno što si bila kod nas i želim vam lepu turnejicu. Hvala tebi. Ćao. Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio.